Kao i statut koji je takođe u skladu sa zakonom o lokalnoj samoupravi, predviđa u članu 33 da Skupština opštine odlučuje ako sednici prisustvuje većina od ukupnog broja odbornika. Ukupan broj odbornika. Znači, vama je potrebna većina od ukupnog broja. Ukupan broj je 56 odbornika. Znači, da bi počeli da otvorite sednicu, da nastavite sa radom, da kao sad što ste predložili koji će sledeći termin da bude i tako dalje, vama je potrebna većina od ukupnog broja. Znači, jedno je zakazivanje, treba te dve stvari razlučiti, zakazivanje, a jedno je početak sednice, održavanje sednice. Postoji taj balans u zakonu. Znači, vi nemate danas uslov uopšte da počnete sednicu. Mislim da je to sasvim. Znači, sednica odložila za 20. Ne. Nije ni počela da bi se odložila. Mislim, ne možemo ništa da konstatujemo, ne možemo da počnemo da radimo. A odlaže se sednica. Ovde ste srećni. Član 55. Stav 4. Učite pri poslovnik, ja sam da želim ovaj govorim. Vi ste se pozvali na zakon, ja vam zakon i čitam.